Srbiju za nešto više od nedelju dana očekuju vanredni izbori, a građani tokom kampanje imaju priliku da vide tek po koji predizborni spot. Neki su predstavljali svoje dosadašnje rezultate, a neki su pokušali da pokažu šta će biti drugačije ako oni pobede. Više u prilogu Ive Mirčević. Dobar dan. Ovo je za vas. Hvala. Lepo vam je ovde. Predsednik na vratima građana sa kojima razgovara o platama i zaposlenosti je samo jedna od scena predizbornih spotova koje je objavila vladajuća stranka. SNS je najaktivniji kada je trka predizbornim spotovima u pitanju, a osim u domove, predsednik je ušao i u seosku kafanu. A da si ko on i da imaš četvrto dete, dobio bi 25.000 evra. 25.000? 25.000. Izvinite, ja moram kući, imam neka važna posla. Spotovi su nekada bili glavno sredstvo komunikacije političara sa glasačima, ali se čini da ove godine nisu toliko popularni, jer ih neke stranke nisu ni objavile. A Srbija protiv nasilja iskoristila je za spot proteste koji su se održavali od maja do početka kampanje. Ulagat ćemo u poljoprivredu, unapredit ćemo energetski sistem i zaustaviti štetne projekte ove vlasti. Da bi smo postigli cilj koji je veći od svih, a to je da nam deca bezbrižno odrastaju. Sa druge strane, neke stranke su svoje ciljeve prikazale na neobičan način. Jedna od njih je stranka Dveri, koji su u fokus stavili borbu za prava poljoprivrednika. Pa nemam više ljudi, pobogu, sve ste mi uzeli. Ako nemaš, postaćemo ti izvršitelja. Imaš kuću, imaš imanje, moraš da nam platiš. Dosta sram vas bilo, vraćajte sve čoveku, vratit ćete sve što ste pokrali. Kao i ruska stranka, stavljajući u fokus evrointegracije Srbije. Zakon mora biti izglasan. Naravno, mi smo na evropskom putu. U ovoj predizbornoj kampanji je većina stranaka, osim što prave konvencije, prešla na društvene mreže, uglavnom objavljujući poruke mlađim glasačima na TikToku i Instagramu. Iva Mirčević, Euronews.